Ja ljudi ne znam kako da započnem ovu epizodu, jer ovo stvarno prevazilazi svake mere. Ja stvarno ne znam više kako da započnem ovu epizodu. Kao što vidite, drugi klovo, to je za treći, četvrti vezan, više 5 mi se javilo i rekao je zdravo mali dečić. Ja sam rekao šta sad ti hoćeš? Rekao je ja sam propisani klobonu ubojica i ubiću te za čas. Ja sam rekao nećeš, ja znam judo i on crni pojas. Kao što vidite pozvao sliku Putina jer sam mislio će se uplašiti malo i ja mislim da jesu se malo uplašio. On je rekao zar ti nemaš 10 godina? Ja sam rekao ja sam star, ne ja sam star pošto da se malo uplaši da misli sam ja stari, razumijete da možete tako lako da mu ubije. Rekao je nema veze, ja ne biram. Ne mogu, čekajte. Ne znam što se događa ovoga. Rekao je nema veze, ja ne biram. Ja sam rekao vidjet ćemo da li ćeš me ubiti ti. Inače ubio sam Muđu i Ćaleta, ti sljedeći. Znači lik je jebeno ubio Muđu i Ćaleta, šta se događa više? Rekao sam ne nisam, ajde dokaži da si ih ubio. Pre nego što sam ih ubio, natjerao sam da ih jedu govna. I kao što vidite jebeno, Muđa i Ćale su govna pre ubistva. Znači jako mi je žao što su tek tako otišli. I kao što vidite, Muđi se svidjelo, ja sam rekao lažeš, ja sam rekao šta, i poslije sliku Muđi kako je nasmijen dok jede govna, a Ćaletu baš i nije. Muđa voli da jede govna, on je rekao da, misli su slatka. Ja sam rekao ja da, sad ima smisla zašto Ćale govori stano u klipovima da Muđa jeo govna kao mali, pošto znate već sami da Muđa jeo govna kao mali, pošto to Ćale stano govori. Rekao je, pa naravno šta misliš, a ti ćeš jesti Muđina govna, jer je ono israo Ćaletova govna koja je israo govno od Ćale i koje sam natjerao da pojede. Znači veliki jako bolesni ženi tu zatvrtno umre jebeno. I rekao je već su spremni, poslije Muđi kako leži kao krvak u krevetu i sere govna. Rekao je lažeš klovno jedan, on je rekao ostaje se mi da odstoji da dobiješ meka ha. Ja sam rekao ne znam šta pričaš ti, vidjet ćemo. I posle sam onaj smanji koji nam igune, posle sam smanji onaj džavola koji se smeje pokvarat, rekao je doći ću za par dana, ja sam rekao ja ću te ubiti. Bili su, kao bili su klovnen mu ubio, ja sam rekao ja sam besmrtan, već klovnen koji su bili u Anemi i Serbijana, ti sljedeći, ja sam rekao, on je rekao, ja sam treći sreće, što se kaže. Ja sam rekao dobro, i rekao Adnan Brod, ne znam zbog čega, ja sam rekao šta, i njega sam se rešio, rekao je da je ubio Adnan Broja je ubio više, ne mogu da verujem. Rekao da sam ga šumi poslije, Aranovu sliku kako je u šumi lik. I rekao je silovao sam ga sa granom pored. Ja sam rekao prestani. On je rekao ha nikad neću prestati ti sljedeći pozdrav. Ha i poslije onog džavolskog smajali. Ja sam rekao samo dođi govno malo, ubiću te. Imam crni pojas i znam PvP dobro. Mislim da će se uplašiti, ali neće, već je dolazi bio ispred mog ulaza. I smeo se onako pokvaren i zvonio mi i svašta da ih radio i ne znam više ljudi pomozite mi stvarno. Ne mogu da verujem, znači stvarno ne mogu da verujem, molim vas pomozite mi da ovog klovna više, to jeste ove klovnove da više sredimo jer stvarno su pokvareni i smaraju jako. I vidimo se ljudi u sljedećem klipu, nadam se svidio ovaj klip, mislim meni nije jer meni prete ono vama ništa šta vas boli dupe. Ja više ne sad da radim ovdje, pozdrav ljudi, ćao.